kad sam gledao Senki, Dobro. bio u fazonu zašto tvoj lik ima klaustrofobiju od zatvorenih prostora. Bravo, care, vidiš, to me niko nikad nije pitao. Znači, klaustrofobiju od zatvorenih prostora i zašto ti, kad ulaziš u onaj rudnik, razumeš, Žanovu ili kad... Svaki ti čas na ovo. Niko me nikad nije pitao. Mislim, dobro, okej. Sve mi jasno, od Vesne Ćurčić si komšija, tako da sve jasno, ali Ćao, Vesna. Ćao, neki, morali smo te provučemo. Pa znaš šta, dešava se situacija da čovjek koji ima sve konce u svojim rukama, nema jedan. A to je da strah od zatvorenog i klaustrofobije, šta se još dešava? On je siroče. I negdje je Bijela rekao, ajde da mu napravimo kontru neku. To su ti neki zatvoreni prostori, to su ti neki zatvoreni životi. Mislim se razumemo, imam prijatelje koji su isto siroče pa su napravili, ali to je veliki rad i na sebi i na svemu i to su ozbiljna i da ne kažem šta, ali ozbiljan trud. On je, mora da ima neku falinku. Znaš, njemu je frizura, on kad ustane prvo napravi frizuru. Posle razjebao tu frizuru, da. Ja sam mislio, to Bijela mi dozvolio. I, znaš da mi je rekao, ako jede supu neku, ja rekao, brate, mislim da on sad treba da razjebe frizuru, ono, fenomenalno. I ovako rekao, pa dobro, rekao je, ne razjebe, ne, majke mi, ne verujem od koga je došlo, ali fenomenalno. Tako da, mora da ima, znaš, on ima taj neki mrak. U tom mraku, znaš, on ide sa ženama koje se bave prostitucijom. On je ispravan, on je po PS-u, sve okej, ali ima neke te svoje mrakove. Šta se dešava? Nama je bilo interesantno zbog mnogih stvari koje se kasnije ispostavljaju kao tačne, kao kontra, da ima taj moment klaustrofobije. Bravo, to je ono kad sam dole ispod Tašmajdana smo to snimali, kad smo išli u Žanovi to. Suviše je savršen da smo morali da mu napravimo neku nesavršenost.